došli smo i do kraja kursa, uradili ste završne testove posle 3 dana i red je da prokomentarišemo malo rezultate, da vidimo ko je kako uradio, ko je prošao, ko nije i tako dalje. Evo odmah da vam kažem, najbolji je test uradila drugarica Vesna. Vesna, vama svaka čast, bit ćete divan PR u nekoj stranci. Ako hoćete neke konsultacije, možete doći kod mene u kabinet kući, pa ćemo onda to tamo raspraviti. Odmah posle nje po rezultatu je i Bogoljub. Bogoljube, divno, svaka čast, sjajno ste to uradili. Zaista nemam nikakve primjerke. Tu je i Miodrag, mada od Miodraga sam malo više očekivao, to je moglo malo bolje Miodraže. Miodraže, ne piše se sve velikim slovom, ima i velika i mala slova Miodraže. I ne može ćirilica i latinica zajedno da se meša, ali dobro, niko se nije naučen rodio, pa ni ti, naučit ćeš ti to s vremenom. Međutim, ono što me je dosta ovako iznenadilo i pogodilo, to je Velimir. Velimire, ti nažalost nisi prošao kurs. Kako to mislite? Pa nisi, Velimire. Ne možeš ti, Velimire, da ti kažem nešto, da ističeš kako si ti bolji od nas samo zato što si završio fakultet. Pa šta smo mi? Nisam ja mislio to, ja sam samo napisao to, ja sam mislio. Pa šta si mislio? Ajde, nemoj sa mnom tako da razgovara. Nisi prošao i gotovo. Nemoj se odmah ljutiti i šta se odmah svađaš sa mnom. Hoćeš sad da pred celim razredom pročitam tvoje odgovore? Nemojte, molim vas, nemojte. Ja pa sad ću baš da pročitam namerno. Slušajte vi, dragi prijatelji, šta kaže Velimir, molim vas na pitanje zašto želim da se bavim politikom. Da probam da pomognem svom narodu, da dam doprinos, da nam svima bude bolje, kaže Velimir. Pa to je u knjizi pisalo ovako. Slušajte, molim vas, na drugo pitanje, kaže, šta je to korupcija u politici? Kaže Velimir, korupcija pogotovo kod nas je kao tumor koji već generacijama razara tkivo našeg društva i jedna je od glavnih prepreka za dalji razvoj. Humor. Velimir, evo šta ću s tvojim testom da uradim, možeš da ga poneseš dok budeš izlazio napolje sa sobom. A kako te nije sramota? Izvinjam stvarno. Ajde, izađi napolje. Vama svima ostalima da kaže da vam čestitam. Velimir kad izađe, posle ćemo podeliti i ove Bachelor and Masters diplome i tako dalje. Dragi prijatelji, kao što ste mogli vidjeti, nije svako za politiku. Ali mi dalje ostajemo otvoreni za sve kandidate. Za samo 3.499 eura bez PDV-a možete da upišete našu akademiju i naš kurs koji traje oko 3 dana. Budite uvek sa nama, kao što smo i mi uvek sa vama. Privatna akademija Božidar Božo Kamčija.